jeste jako važna pobeda za nas. Tri boda, čime smo se izjednačili na prvom mestu sa ekipom iz Varvarina. Šta da kažem, drugo, pobedili smo, dobro smo igrali, malo smo nervozno ušli u meč, ali srećom na kraju, pri kraju poluvremena smo postigli taj gol i onda je posle bilo lakše. U drugom poluvremenu malo smo stali posle drugog gola, ali hvala Bogu, pobedili smo na kraju i to je najbitnije. Fenomenalna atmosfera, puno publike skupilo danas s razlogom, derbi kola i mislim da je opravdao očekivanja i da smo osvojili tri boda, to je najvažnije. Ništa nije gotovo, važno je da smo tu, da delimo prvu poziciju, ništa nije gotovo, ima još puno utakmica do kraja, ali bitno je danas da smo dobili i idemo dalje.